pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Sling Konga koju snimaju Vojin i Mika, ja sam Vojin, moj drug je Mika i danas ćemo vam prikazati Super Sling i da ćemo da dobijemo novog lika. Naravno, ima šanse da Mika ne dobije ništa ako padne pored. na neke od ove tri. I Mika će da dobijemo macu ili meduzu. Meduza mi treba, onda će imati 4 morska. Maca, onda stavim novu. A u stvari postoji šans, ideš tako je na Juzmiću, znaš, pa da dobijem novog rejta. I idem. Ajde, samo se mogu. Evo. Teško da ću dobiti macu koji se mogu od psa. Kako ide? Dobili smo meduzu. Dobili smo meduzu. I Vojin ima meduzu. Da, ja imam meduzu, a imam i oktopusa i imam i raka. Krabu. A ja imam više morskih od Vojina. Da, za jedan. I ovo je korint. Pa tata pa! Sad Vojin ide. Ja ne mogu da mi sam sad doručkovo. Pa mogu kod sebe da jedem kada ću očevo. Ne mogu. Ne mogu nijem. Ali tata, pa sad je došao Vojin. Ja sad... Ali ne sme. Zbog roditelja. Da, dolazi mi. Pa da. Okej je ovaj jellyfish. Mislim super. Dobro je meduza, samo što Mika igra uz malo smetni roditelja. Šteta, da, kao se kaže Mika. Mika je uvijek dobro kaže. Prešla sam 200. Prešla je 200. Moj rekord je 423. Moja je 401. Haha. Malo je Vojin boji, ali to je zato što je duže igrao. Da, ja sam duže igrao, pa mi je rekord bolji. Da, to je. Ovo je teška prepreka. Nisam znao da je ovo prvo kod vidim. I nisam ni ja znao. I sada igram ja. I ja ću dobiti Blueboost, a mogu mi? Nećemo Blueboost. Onda ću ja sada za sebe da uzmem Karivu. Ja sam tu mislio da je sad Tigar. Miko to prvo mislio da je Tigar. Ali ne liči. Liči trunčicu. Najmanje moguće. Od 90. To je nema Red Bullsu. Ili ga sam dobio. Da, a Blueboost je da produži za 100. Ne, nije produžio najviše 210. Znaš? Pa na 210. A kad si sigurno imaš 100 Pa ne, pa sad se da Blueboost ne ide odmah. Ali Red Boost. Ali na Blueboostu meni je najviše bio 210. Izvinjavam se. A sad si otišao na one bez duri kordera. Ne, imam duri korder. Aha, imaš. Dobro. Sad ja igram. Možeš bilo koga. I ja ću da uzmem. Ne, neću Monkey, on je sasvim normalan. Orangutan, kaj. Uzet ću zmiju. Ne, neću uzeti izblice. Što pitaš? Ajmo je glup. Opet ću da izgubim, da bi samo vidio to je otrov. To mi liči na kiselinu radioaktivno. A Vojin je 3. razred, sad ide u 4. A Mika je 5 i sad ide u 6. Vojin zna šta je kiselina. Zato što smo učili iz veronauke nešto. Da, Vojin ovo veronauke. Učitaj, Vojin uči sva. Zato što vidite, ikone su plakale dan